Poštovani predstavnici medija, poštovani građani Srbije, evo upravo je završen kolegijum na kome nas je predsednica parlamenta obavestila još jednom da neće uvažiti zahtev 85 poslanika opozicije i da na dnevni red sednice stavi predlog za glasanje o nepoverenju predsednika Vlade Republike Srbije. Time je direktno prekršen poslovnik, direktno je prekršen Ustav Republike Srbije, gde je jasno definisano da čak i da ne postoji neka sumnja u neki potpis, sve dok postoji preko 60 potpisa za inicijativu, ta tačka se mora naći na dnevnom redu prve naredne sednice. Dakle, ni jednog momenta nisu mogli da ospore ni ustavni zakon, posebno što je to, kako je rekla njena drugačija politička filozofija, da joj moral ne dozvoljava da zakaže sednicu i postoji sumnja da su dve poslanice, jeli, da je njihov potpis zloupotrebljen, iako su i te poslanice rekle da potpis nije falsifikovan i da su i one takođe za tu sednicu. Ali čak i da je tako, obaveza predsednice parlamenta je bila da se na dnevnom redu nađe zahtev 85 narodnih poslanika. To propisuje Ustav i ovo je grubo kršenje Ustava i poruka da će ovaj režim nastaviti da gazi institucije i zakone i da što im se pre bude bližio kraj, to će njihovo političko i institucionalno nasilje biti sve veće i represija sve veća. Mi smo kao narodni poslanici vrlo jasno danas rekli da ne postoji ništa važnije u ovom momentu državi Srbiji od toga da se razgovara o tragediji u kojoj je poginulo 15 ljudi, odgovornosti i gde je tu Skupština Republike Srbije. Skupština Republike Srbije je kontrolni organ izvršne vlasti. Kada bi poštovali institucije, sama predsednica parlamenta bi trebala već da je stavila na dnevni red tačku o tragediji koja se dogodila, jer je to obaveza poslanika, jer i mi imamo odgovornost da pitamo vladu ko je šta radio, ko je kako ugovarao te poslove, ko je birao nadzorni organ, ko je birao izvođača, zašto su tajne te nabavke i tako dalje i tako dalje. Ali oni ne žele da tome govore. Žele da se što pre to zaboravi, da se gurne po tepih i da sad verovatno svi trebamo da žalimo za time što je tužiloštvo dalo nalog o pritvoru pojedinih ljudi, kako reče predsednica parlamenta, njenih prijatelja. Znate, to samo potvrđuje još jednom s kim se borimo i šta će nas čekati u budućnosti. Građani Srbije se bore za opstanak države, za opstanak nas koji planiramo da živimo u ovoj Srbiji, koji nemamo drugu domovinu, imamo jednu jedinu i na ovo se ne sme ćutati. Dakle, potpuno zanemarivanje svega, samo da se spreči da građani Srbije čuju ko je odgovoran, ko snosi političku odgovornost, šta se zapravo dogodilo, zašto su u vladi donošene odluke da se stavi oznaka tajnosti na izbor izvođača i tako dalje. To nije jedini slučaj. Ja moram da napomenem da po ugledu na predsednicu parlamenta tako se ponašaju i predsednici resornih odbora. Mi smo kao opozicija pre izvesnog vremena trećina članova odbora za odbranu i unutrašnje poslove podneli zahtev da se praktično dostavi izveštaj iz MUP-a Republike Srbije vezano za slučaj male Danke Ilić. Predsednik odbora je bio dužan da zakaže tu sednicu, nije zakazao. Postoje odgovor i rekao da ne postoje uslovi da se sednica održi.
Poslali smo toj predsednici parlamenta, nema nikakav odgovor. Poslali smo sada kao opozicioni članovi odbora, ponovo odboru za unutrašnje poslove, odnosno odboru unutrašnje poslove i odboru za kontrolu službe bezbednosti, da se dostavi i razmatra izveštaj o postupanju policije tokom protesta u Novom Sadu, kada su policajci bez ikakvih obeležija i legitimacija hapsili Gorana Ješića i druge ljude, a da pritom oni koji su sa palicama, maskama i kapuljačama su se normalno šetali. Policija njih nije primetila dok su uništavali grad. Vidjet ćemo da li će, pošto je još nekoliko dana ostalo za zakazivanje tog odbora, da li će predsednik Drecun to uraditi kao i u prethodnom slučaju i ignorisati to, ili će sakazati tu sjednicu. Dakle, govorim o tome da apsolutno više nema zakona, nema poslovnika, nema ničega što ova vlast u Srbiji danas poštuje. I obavestili smo ih da nas neće sprečiti da u ponedeljak na Skupštini govorimo o onome što je najvažnija stvar u državi Srbiji danas. I pored toga što su na dnevni red među 55 tačaka predloženih uvrstili više od 40 zakona. Više od 40 zakona će biti deo objedinjene rasprave, među kojima i budžet kao najvažniji dokument u jednoj godini za građane Srbije, ali naravno nisu našli za shodno da imaju trunku odgovornosti kao narodni poslanici i predsednica parlamenta da stave na dnevni red i tu tačku koja se tiče glasanja o nepoverenju predsednika vlade, odnosno svemu onome što se događalo u Novom Sadu i tragediji koja je odnela 15 života. Direktno prekršen zahtev, mi ćemo pisati tužbe, žalbe, ali prosto, nažalost, kako stoje stvari, država Srbija je oteta i mi moramo pružati otpor na svaki mogući način i u institucijama, ali i na ulici. Hvala. Ako ima neke pitanja, stojim na raspolaganju. Ako nema, zahvaljujem se.